Veliki šef odlučio je da na Božić obraduje zadrugare i da im u Belu kuću unese čestitke i poklone od najmilijih. Zvezdan Slavnić se oduševio kada je ugledao čestitku koju je dobio od svog oca, Zorana Moke Slavnića. On je saznao da otac podržava njegovu vezu sa Anđelom Đuričić, međutim, rastužila ga je informacija da se Moka trenutno nalazi u bolnici. Malo mi je lakše kad je poslao njegov tata, tripovala sam kad je stigla čestitka, rekla je matora. Oni to vide, ali moraš da pročitaš čestitku, rekla je Anđela, a Zvezdan je pročitao čestitku u kojoj je Moka podržao njihovu vezu. Maki, srećan ti Božić, tebi, Anđeli, kao i ostalim zadrugarima. Ja sam još uvek u bolnici, pa te preklinjem da kuliraš i da uživaš u vezi koju imaš, to će mi biti poklon od tebe. Čuvaj malu i samo se njoj poveravaj. Volite tvoj Maki, pročitao je Zvezdan čestitku od svog oca i poručio mu da ga voli. Ja bih da se zahvalim također Zvezdanovom ocu Čika Moki Slavniću. Veliko poštovanje što ste napisali ovakvu čestitku, podržali našu vezu i vidjeli da mu ja želim najbolje u ovoj kući. Drago mi i radujem se da vas upoznam. Trudit ćemo se da opravdamo vaše poverenje, pogotovo ja. Nadam se da ćete uskoro da izađete iz bolnice i hvala na svemu, rekla je Anđela.